Svi i dalje sa velikom pažnjom i nadom pratimo slučaj nestale devojčice Danke Ilić. Smenjuju se prognoze i predviđanje i razne mogućnosti uz činjenicu da istraga još traje i da je otišla i van granica naše zemlje. Današnja informacija koja je stigla iz Austrije od strane tamošnje policije mnoge je ohrabrila. Da li je mala Danka zaista na snimku iz Beča koju ste sigurno videli, u kojoj fazi je istraga, odnosno sve ono dobro i loše što se uglavnom u vidu pretpostavki nalazi oko nje. E, o tome razgovaram danas sa Igorom Jurićem, direktorom Centra za nestalu i zlostavljanu decu. On nam se uživo uključuje u emisiju. Igore, dobro vam veče i hvala što ste među nama. Dobro veče. Kažite mi, kada ste danas videli ovu informaciju koja je dobijena od strane austrijske policije, koja glasi da postoji velika verovatnoća da devojčica sa snimka jeste ta nestala Danka Ilić, i kada je austrijska policija donela na nalog svog tužilaštva, donela tu odluku da se fotografije ove dve žene sa kojima je devojčica bila objave u javnosti, šta je to za vas? Da li može da se kaže da je to, eto, početak neke šanse da se Danka pronađe? Pa to u svakom slučaju može da bude slamka spasa. Tu se potpuno slažem sa vama. Međutim, mislim da u ovom konkretnom slučaju austrijska policija nije mnogo toga rekla više nego što smo mi znali. Dakle, ta velika verovatnoća zaista postoji u smislu da ta devojčica zaista podseća na Danku Ilić, ali sa druge strane ništa nije potvrđeno. I ja jednostavno bih bio i dalje oprezan u izjavama nekako, imam nekako i čini mi se iskustveni razlog za to, zato što bio sam jako siguran u momentima kada je naša Tijana, kada se tražila, i ne bih želao ni sada da budemo euforični u smislu da se sada prerano radujemo, jer od velike radosti može doći i doći do prevelike tuge. Tako da ja zaista čekam da se sada te dve žene pronađu i da se zaista identifikuje dete. To što ona podseća, po meni, osim što su, čini mi se, austrijske vlasti želeli da istraže i da konkretizuju tu celu priču, ja ne vidim ovde da je išta konkretnije rečeno, niti da su oni potvrdili da se mala Danka zaista tu i nalazi. Da. Igore, kako danas, čini mi se da je 9 dana kasnije, kako vidite ceo ovaj nalaz, lanac od prošle nedelje? Dakle, u utorak se stigla ta informacija o nestalom detetu. Prvi put u Srbiji je pokrenut sistem pronađime na kome ste vi godinama radili. Onda u sredu je prestala ta vrsta terenske istrage, ako tako možemo da kažemo, policije. Rekli su nastavljamo sa drugim linijama istrage. Onda smo gledali bagere, gledali smo dovođenje pasa koji su trenirani za žrtve zemljotresa, na primer. Gledali smo kako se ispituju brojni tuneli na licu mesta. Dakle, policija na licu mesta je i tekako aktivna. To vidimo svakoga dana. Šta sve to zajedno vama govori? Pa pre svega ovo zaista jeste specifičan slučaj po mnogo čemu. Pre svega sam uzrast devojčice je takav da ona jednostavno nije mogla samo inicijativno nešto mnogo uraditi s obzirom na nemoćnost, s obzirom na da je ona izuzetno malo dete. Sa druge strane, mnogo je zaista informacija koje smo dobijali, ne samo iz medija, nego potvrdilo se i nekih izjava od najbliskih osoba samoj devojčici koje su bile zaista kontradiktorne, i ja sam jako oprezan po tom pitanju, ali zaista je mnogo čudno kako se sve to dešavalo, gde je i kako dete dovedeno, na kraju kako je dete i nestalo. Dakle, ima mnogo kontradiktornosti u samom slučaju. Meni je i dalje, i pored čak i ovih navoda, nekako s obzirom na to kako je policija pretraživala samu okolinu prijavljenog mesta nestanka, nekako vidim da oni tu i najviše traže samo dete. Konkretno, iskopavali su mnogo toga i čini mi se da im je tu negde išao trag. Ali opet, sa druge strane, ovo jeste donelo nešto novo u samu istragu. Jučerašnji neki navodi medija koji zaista nisu ni potvrđeni, ali nisu ni opovrgnuti, su uneli nekako i samu pometnju od toga da je
da je veštačen sam telefon, do nekih informacija koje su tu izašle, zatim da su i te žene viđene na graničnom prelazu, a opet ako gledamo i ko je nekako to informisao javnost, onda ne možemo da budemo potpuno sigurni da je to i tačno. Nekako mislim da je Danka ušla svakako u istoriju. Nadamo se da ćemo imati priliku da je svi zagrlimo i da se svi radujemo, jer ona će definitivno promeniti način potrage za nestalom decom i to je takođe specifično upravo zbog tog pokretanja sistema Pronađime, koji je sada, čini mi se, uverio javnost o značaju samog sistema i koliko je zapravo važno da ga imamo. Na kraju krajeva, ovaj snimak koji je došao iz Austrije ne bi ni došao da nije bilo sistema Pronađime i to pokazuje njegov značaj. E sad, ako se još dete pronađe i ako je zaista to Danka, onda mislim da smo samim tim i pokretanjem sistema uradili više nego dovoljno da i ceo region uradi isto i to je ono što sam i rekao. Može da bude prekretnica u potragama za nestalom decom. Da. Sada rekli ste postoji dosta nelogičnosti. Jel možete malo da nam objasnite na šta mislite? Pa mislim pre svega na to da je same izjave se malo nisu poklapale, bar i ono što imamo od informacije koje moram da se zaista ogradim, zaista su šture informacije koje sam dobijao i nikad manje informacija nismo imali prilike da dobijamo po nestanku nekog deteta, ali način kako je dete došlo do tog mesta prvi put, ta koliba, neću je nazvati ni kućom, nego ta koliba koja je nepristupačna, koja nije uslovna za život, način gde je zapravo i kako je parkiran automobil, kako je prijavljen nestanak, sve to zaista jeste malo misteriozno i malo čudno. Opet, naravno da se može desiti da usled nekih zaista nekih vanrednih okolnosti pa se sve to izdešava, ali zaista i da na tom mestu se desi otmica ako se potvrdi da je ovo devojčica iz koju smo mogli da vidimo na onom snimku, da je zaista Danka i ta otmica, da se na tom mestu, malo nepristupačnom mestu, da se desi otmica, to je zaista nelogično. I to unosi nekako, čini mi se, usled manjka i nedostatak informacija od Ministarstva unutrašnjih poslova, što je potpuno razumljivo i to moram da kažem, onda to nekako sve nas tera da imamo milion nekih svojih verzija, teorija, šta se zapravo desilo i ja se nadam da ćemo već danas ili sutra imati možda i neki rezultat istrage da sve te teorije pobijemo i zapravo da dođemo do prave istine. E, to sam i htela da vas pitam, pošto sam već videla tu vašu izjavu da bi u narednih dan, dva, da kažete, mogla bi da bude rešena ta misterija. Na osnovu čega to, Igore, govorite? Zašto mislite u narednih dan, dva da bi moglo nešto da se sazna? Nemam neku informaciju kojom bi to mogao i potkrepiti. Zaista nemam. I nekako, eto, Tijana se tražila 12 dana, 13. dana se pronašla i nekako sve te okolnosti, sada neki razvoj situacije, pa i ovaj snimak nekako mi govori da će to ipak biti rešeno vrlo brzo. Dakle, nisam dobio neku informaciju pa da sad mogu da konkretno potkrepim ovo što kažem i nekim dokazom, ali govorim iz nekog svog ličnog osjećaja, iz nekog svog, nažalost, i životnog iskustva, gde sada mogu da kažem na osnovu brojnih nestanaka maloletnika, naravno, ovo ponavljam, jeste specifičan slučaj, ali mogu ipak da, eto, pretpostavim da će se to vrlo brzo rešiti. Verujte, kao i vi, kao i većina građana naše zemlje, ne spavamo danima. Ja, eto, zaista pokušavam i kroz medije da nekako razumim da ne bude nekih velikih teorija zavere i da ne izlazimo sa nekim informacijama koje su senzacionalističke, pa pokušavam o tome da govorim, ali definitivno se nadam da to može biti rešeno koliko sutra. Hajde da popričamo malo o tome. Vi ste rekli, policija jeste štura i ja to razumem i tako treba da bude. Da li činjenica da policija zaista za sve ovo vreme je iskomunicirala sa par saopštenja,
niko ne očekuje da policija ugrožava istragu. Niko ne očekuje od policije da dele podatke koji bi mogli da naude pronalasku male devojčice. Ali da li bi trebalo komunicirati na drugačiji način? Da li bi trebalo komunicirati istraga nas vodi u ovom smeru, u onom smeru, sada radimo ovo, sada radimo ono? Jel postoji nešto što bi trebalo javnost da zna? Potpuno vas razumem. I kao pogotovo osobu koja je u mediju i u medijima, ali i građane koji zaista jesu nestrpljivi. 9 dana je dug period. Govoreći iz ugla čoveka koji je tražio devojčicu i koji vrlo dobro zna kroz šta je prolazio i gde sam imao istu tu dilemu o kojoj vi sada govorite, ne samo kada govorimo o medijima, nego razgovarajući direktno sa inspektorima koji su radili na našem slučaju, moram samo reći jednu stvar da kasnije, kada se sve utvrdile i kada su se utvrdile okolnosti nestanka naše Tijane, moram reći da gotovo do 10. dana policija nije imala neki validan i konkretan trag koji je kasnije i doveo do samog ubice. Danas policija može da izađe u javnost i da jednostavno kaže mi nemamo ništa. Vi bi naravno kao mediji bili nezadovoljni, a policija bila neozbiljna. Dakle, ja sada neću da govorim, gostovala, eto sa mnom u jednoj emisiji gostovala major Otović-Pijanović koja je govorila u nekoliko navrata i to kako su mi sami rekli jeste otvorilo neku pandorinu kutiju. Ako gostuješ u jednom mediju, potpuno je logično da se pojavljaš u drugom i to je vrlo jasno, ali zaista pitanje da li oni mogu reći bilo šta konkretno, a da zaista ne ugrozi istragu. Ovo nije da ja branim policiju, nego jednostavno gledajući iz ugla neko ko se sada bavi problemom nestale dece, ovo zaista jeste problem. I sa druge strane, da li policija zaista ima nešto validno što bi moglo da kaže? To je onako jedna velika dilema. Mislim da je policija ipak transparentnija nego što je bila u nekim prethodnim godinama. To mislim da svi možemo da priznamo. Ali sa druge strane, da li možda treba malo poboljšati tu komunikaciju? Možda i može, tu se mogu složiti sa vama i na tome sigurno će se analizirati i raditi nakon ovog slučaja, tačnije kada se dođe do prave istine. I to će biti sigurno jedna od tema koju ću ja kao predstavnik nevladine organizacije koja je u radnom telu, u radnoj grupi za implementaciju sistema pronađime koji se unapređuje, sigurno potegnuti kao pitanje. Tako da to jeste onako nešto između i moj odgovor nije konkretan, ali sam želeo dati konkretne neke podatke da možemo da se stavimo i na jednu i na drugu stranu. Pa, ovde pričamo zaista samo o komunikaciji. Cela zemlja prati zaista neprestan, vredan rad što policije, što vatrogasaca, što Gorske službe spasavanja i sigurni smo što vi kažete da ne spavaju ovih 9 dana, da čine sve što je u njihovoj mogućnosti da pronađu malu Danku. Dakle, da budemo konkretni, govorimo samo o komunikaciji sa javnosti. I za kraj, Igore, kada kažemo ovo je prvi put da je pokrenut sistem Pokreni se, šta ste vi naučili iz ovog pokretanja? Izvinjavam se, pronađi me, oprostite, molim vas. Sve u redu, razumeo sam ovaj. Naučio sam mnogo. Ja moram da vam kažem, prvo, videli smo vrednost samog sistema. Dakle, ovo jeste istorija u smislu potrage za nestalom decom. To je prva stvar. Videli smo i onu manjkavo za koju smo i znali. Dakle, videli smo i kako ljudi reaguju. Čini mi se da ta SMS poruka nije toliko, ajde da kažem, bitna u smislu informisanja same javnosti. Čini mi se da taj lični osjećaj da je vama neko lično poslao na vaš broj telefona, vama samo tu poruku i da je vas obavestio da je nestalo dete, čini mi se da ljudima mnogo znači. I ja ću zaista, i već sam imao razgovor juče sa predstavnikom Vibera sa kojim sam razgovarao, da oni odmah po završetku ovog slučaja dođu u Beograd, da potpišemo taj ugovor i da se krene u implementaciju i njih da privučemo u sam sistem da bi se to poboljšalo, ali i da oni razgovori koje smo vodili sa predstavnicima ljudi iz Amerike koji vode Amber Alert sistem, da se takođe ubrza da bi taj sistem obaveštavanja bio mnogo efikasniji. Ja moram da kažem, mene zovu zaista mnogobrojni mediji iz Hrvatske, iz Bosne, iz Crne Gore, i oni su uvideli značaj samog sistema i ono što je moja bila ideja i moja vizija da sistem kada se pokrene u Srbiji, kada budemo tražili neku, nažalost, ili ne daj Bože, neku novu Danku,
da se ljudi u Crnoj Gori, u Bosni, u Hrvatskoj i u drugim zemljama regiona takođe alarmiraju. Ali isto tako, ako nestane dete u Banja Luci, Sarajevu ili Zagrebu, da ga isto tako tražimo i u Beogradu. I to je ona vizija koju sam imao kada sam krenuo implementaciju i mislim da je Danka doprinela tome da ta vizija jednog dana izaživi. Hvala vam mnogo, Igore, na uključenju u našu emisiju i ostajemo svi u nadi da će Danka biti pronađena živa i zdrava. Mnogo vam hvala što ste bili među nama. Hvala vam. Hvala najlepše. A mi sada idemo do Beča. Tamo se nalazi Saša Božinović, on je predsednik Srpskog kulturnog centra u tom gradu. Gospodine Božinoviću, hvala vam što nam se uključujete u među nama i kažite mi, molim vas, u kojoj meri se austrijski mediji bave temom nestanka male Danke Ilić? Dobroveče iz Beča. Pa, austrijski mediji se poslednjih par sati zaista intenzivno bave nestankom male Danke, pogotovo od trenutka oko 16 časova kad je bečka policija zvanično objavila podatke, nove podatke, kad je objavila slike onih dve žene male Danke. Znači, ovde su u bečkim medijima je na svim naslovnim stranicama su slike male Danke i da svi traže te dve žene i svi se nadamo da je mala Danka živa i da je ovde u Beču. Da. Kažete u naslovne stranice, kako uopšte funkcionišu sistemi kada se neko u Beču traži? Je li to ovo što ste nam rekli, svi mediji objave fotografije ili se ide još dalje? Pa ne znam tačno baš detalje, ali uglavnom prvi početak je zaista ne početak, nego je posebno što su svi mediji to objavili i vidim da se i na svim društvenim mrežama da svi naši zemljaci ovde u Beču objavljuju slike te dve osobe. A i, kažem, ovo je za nas jedan veliki tračak nade i nešto pozitivno čime bečka policija objavila da je, ona je napisala da je sa velikom verovatnoćom, misli da je mala Danka ovde u Beču i da je sa te dve osobe. Da, u Beču živi jako puno ljudi sa ove teritorije, ne samo iz Srbije, već sa celog Balkana. Koliko je ta naša snažna dijaspora, koja je i velika i dobro uvezana, mislite da može da pomogne da informacije što brže procirkulišu? Ja se iskreno nadam da će ta naša snaga i ta dijaspora ovde pomoći. Mi smo, hajde da kažem, jedna desetina grada Beča smo mi Srbi ovde, a pogotovo i ostali iz drugih bivših republika Jugoslavije. I svi dele, znači svi smo uz Danku, svi to dele i nadam se da će neko videti te dve osobe i da će javiti policiji. A ja uopšte ne sumnjam da će bečka policija odraditi svoj posao i da će što pre izaći sa novim informacijama i nadamo se onim najboljim informacijama da će naći malu Danku. Slažemo se sa vama. Mnogo vam hvala što ste nam se uključili u emisiju i javite nam naravno ako bude nešto novo. Hvala Saša na ovom javljanju. Hvala i vama. Bio je Saša Božinović, on je predsednik Srpskog kulturnog centra u Beču. I mi idemo dalje. Koalicija Šabac protiv nasilja iznela je niz optužbi na račun poslovanja javno-komunalnog preduzeća Stari grad. Prema njihovim navodima, ovo preduzeće zapošljava gotovo 100 ljudi na osnovu ugovora o privremeno-povremenim poslovima. A iz javno-komunalnog preduzeća Stari grad odgovaraju da su navedene insinuacije zlonamerne. U 2022. godini javno-komunalno preduzeće Stari grad Šabac je angažovalo radnike preko jedne privatne agencije i taj ugovor je iznosio 96 miliona dinara. Javno-komunalno preduzeće Stari grad je po toj osnovi imalo ugovor sa jednom beogradskom firmom koja se zove G2 Falcon 2017. Ugovor je broj 3/21. I po toj osnovi nije naveden broj izvršilaca koji će biti angažovan, no je navedena ukupna cifra od 96 miliona sa PDV-om za te poslove u 2022. godini. Međutim, u godinama koje su usledile, nikakvog ugovora sa agencijama više nema, pa se samim tim ni ne zna status radnika koji su bili angažovani na PP poslovima. Ali troškovi preduzeća po tom osnovu ipak rastu. Evidentno je i povećanje rashoda
za ugovor o delu, angažovanje radnika po ugovoru o delu za 7 puta, a za povećanje troškova za povremene i privremene poslove povećanje je čak za 15 puta. Sa druge strane, VD direktora JKP Stari Grad ističe da je bilo neophodno angažovati dodatnu radnu snagu na poslovima održavanja grada. Naravno da tako upošljavamo ljude i to nije tajna, ali za razliku od njih mi to ne radimo pred izbora nego onda kada ima posla. Čak i oni najzlonamerniji ne mogu da ne primete koliko ljudi trenutno radi na prolećnom uređivanju grada. Nadamo se da više nikada nećemo doći u situaciju u kojoj smo bili 2021. godine kada nismo imali čime ni da pokosimo travu. A za tu situaciju bila je kriva vlada, koja gradu u godinama kada u Šapcu nije bila na vlasti Srpska napredna stranka nije dozvoljavala ni da uposli nove radnike, ali ni da postojećima poveća platu. Molili smo da se dozvoli povećanje, nisu hteli. Molili smo da se dozvoli upošljavanje novih radnika, ne da nismo dobili negativan odgovor, nego nismo dobili nikakav odgovor. Početkom 2020. kad je postao jedan kratak period, da se reši ovaj problem, mi smo povećali plate ne za 30% kao što piše u onom demantiju, nego za skoro 80%. Od kada imaju apsolutnu većinu u šabačkom parlamentu, ima i ko i čime da šiša. Travu, razume se. Đorđe Mijailović, Televizija Nova, Šabac.